Evo, pričao mi je, evo, pričao mi je, opustio se, opustio. Pa nemoj da se plašiš, a vidiš šta ovi radi, ovi me isprljaše, skroz. Sjetili se zvižduka mo, kad sam ih zvao, tako sam ga privukao, počeo da mu zvižim. Sjetili se kad sam ih ujutru zvao, vidi ova, pojede mi ruku, pojede, vidi je ludača. Ej, pojede me čoveče, pojede me. To, mile moj, to, kako je sam lijep, ja, vidi ova, pojede me čoveče, pojede me, ej, pojede me, ludačo. Pojede me. Svi hoće da me pojedu, hoće da me pojedu. Ja hoću njega da mazim. Njega hoću da mazim, njega. Bravo, to sam htio da te pomazim. Tebe, bezobrazniče, jedan. Beži tamo, beži. Lokice, brzo. Gdje si bila? Nisi dobra. Znači, gledaš da ja odem tamo i odmah da napraviš sranje. Ne znam gdje hoćeš da ideš, moraš da se strpiš malo, razumeš li? Malo moraš da se strpiš, glupačo. Znači, vodit ću te u stan, u stan ću te vodim, samo moram te sterilišem zbog dikcija. Razumeš li? Moraš da se strpiš. Glupa si, kako ti objasnim to? Kako? Kako ti objasnim da ćeš da živiš ko Bog do kraja života? Samo se malo strpi. Moraš da ideš na operation, da te sterilišemo. I ove krmelje neću da vidim. Da se umivaš, jesi čula? Da se umivaš, neću da vidim krmelje. Jel jasno? Vidiš, oblizuješ se, lepo ti, a hoćeš negdje da bežiš. Gdje hoćeš da bežiš? Gdje? Kobilo jedna, bezobrazna.